data. Malo štali kod Sinana i sina Harisa Patkovića. Robe ima, mašala. A evo i budač. Ima kakvi ponuda, burac? Ponuda, ja. Bost. O, ima, eto, malo prije dogovore. Dogovore, znači. Jarac, jel? Ako mogu u kile se. I to što. E, neću više, dosta. Šest zubi i junac, mogu otvoriti zube, evo nek vidi ko će. Ako mogu im halku staviti. Volio bi da Bog da ide u javnu zbjednu, da... Fin je junac, nema šta. Volio bi da mu stavim ovo da vidiš. Ti to najbolje objaviš, a ne pide majsu. Što me handre, znači, staro neću. Samo ima jedan problem, što sam ja bio budala i pustio što sa starim. A ovo nije staro, ovo je šest, drugi saš mi da nije sklonio teleće zube sa šest. A jesi mi zvali. Znači, svraćamo se mi. Nek se došao, baš mi drago, sam pokrov, ako ništa. Da vidi majne, koliko je staro. Znači, vola. Znači, vola to. Ne treba nauke unosko, nisu li u dvojci. Ima, znači, robe... Ima potvunka, ima dole sve što... Ima, sa imam, jučer smo jednog geša. Ima ga kod kule. Kaže, bez dobar je kada je tvrd kogod mašica, ja ga imam prvi. I oni se jedan uvog, sad će valjda pravi kod njeg godavača. Ja ne znam ko. On to malo bolje zna. Ne bih ovo se nikako ne gano. Šta li Harisa Patkovića i Sinana? Varac, oko 680 kila. Evo, nekako ne mre ovo, ne mre novo se gotovo. Imao da? Vrema šta bude. Tako je top. A ima šarinki, ima medvina. Ima podlaka, evo mu vam tri sina, već ima. Evo, sve ima, znači... Ima vam, ima dole. Na prevrci ne mre izak. Što kaj, ima robi. Dobri golova ima, sam još treba malo pametiti. Da vidimo vamo. Evo. Ovo će. Evo jedan, evo drugi, jedan tamo leži, jedan. Ovo je žensko. Nema svjetla. Ali ima podmoraka. Ajmo dole, ima i trojica dole. Sina Harisa. Vidim sam je neki dan prekćio, majno zavadio. Dođu prekćio, pustio ga na krav. Upalio rogom ovdje, probio cuku i gledaj šta je ubio radio. Da ga nisam ubio. Cuku, uvijest. Da je mene on izdala, bo nema ne vidi da je se sad. Evo. Evo još podmatka. Ovo je od njega, a ono je tamo od čučnog brizanje sin, jer čučin brizanje je od mene. Onaj, ono sam ja rihtuo, je ovom sin. Dobro sad će pobost. Maksim jest, ali vidi se da hoće. Tri su. Ovo je stipna rasa ova. I drecina, crveno bijela. Dreci, Alina. Evo mi drece, dobro. Evo, dobro. Ono će biti sila junica. Sam nije, sad će položiti i silaži, doviđenje. Sad će upaš, evo sad bio kod Mirjane, uvijek je dogovorio tamo. Je. Da idi. Neka, neka. Oli. To je to. Nema, puno je to brod mašala, samo reći. A dobro se odi. Ovo je sve što mi držimo od našem. Ena imam tamo, onog gospodina, kako ga ko zove? Bradanja. Ja, muđe Edi. Ima. To je tu, ima, mašala što kažeš, robe ima. A ima, bit će. Eto. Pa ćemo malo smo u pregovoru.